Više od 20 godina proveo je u Libiji u rezidenciji Muamera el-Gadafija. Bio je čovek u čije je ljudske vrednosti i kulinarske sposobnosti libijski vođa bezrezervno verovao. Kažu da je poslednji Srbin koji ga je video živog. Sa Srbijom na vezi, Miodrag Đorđević. Dobrodošli. Elle est passée à côté de moi, sans un regard, reine de Saba. J'ai dit Aïcha, prends tout est pour toi. Stan Miodraga Đorđevića prepun je uspomena iz Senegala, Gane, Nigera, Gvineje, Etiopije, Južnoafričke republike, Čada, Egipta, Nigerije. Radeći za libijskog predsednika Muamera el-Gadafija, obišao je skoro celu Afriku, kontinent o kom priča sa mnogo emocija. Period koji je proveo tamo naziva starim dobrim vremenima. Moj prvi odlazak sa zemlje je bio 81. godine u istu Libiji, Misurati. Tamo je bila naša vazduhoplovna akademija, gde su naši piloti osluživali i učili njihove ljude kao pilote i i vojnu akademiju. Tako mi je bio, to je bio moj prvi put za inostranstvo u Libiji. Da sam imao 20 godina, tako da to je bilo prvo iz životne iskustvo napolje. Šta ste tamo radili, koliko ste živeli? Tamo sam radio 3 godine. 81. 82. 83. sam se vratio. Jeste znali jezik? Tamo sam ga učio. Kako je izgledalo? Pa, znate šta, bilo je onako malo nezgodno, ali brzo se nauči, pošto ste stalno u kontaktu s njima i onda se pitate šta znači ovo, kako se zove ovo i onda tako putem tih nekih stvarčica počnete postepeno i da pričate i da sastavljate reči. Samo mi je krivo što nisam učio da pišem, jer to sam trebao da napravim, zato što greota je što kaže da ne znate da pišete, već kad znam da pričam, treba da se nauči da se i piše. Pošto je savladao jezik, upoznao se sa običajima, kulturom i kuhinjom Libije, a kasnije i Iraka, Đorđević se 1990. vratio u tu zemlju tako što se javio na konkurs za kuvara u rezidenciji tadašnjeg libijskog predsjednika. Kada ste videli prvi put uživo Gadafija? Prvi put uživo Gadafija, to je bilo uveče krajem 90. godine, kada je njegov sin ušao i rekao je da brzo sredim kuhinju, da će doći tata da pogleda kuhinju. Ja sam se onda razmahao, sredio kuhinju, on i gospođa i sve su došli u kuhinju, pogledao je kuhinju, je lepo se javio na arapskom. Ušao je u magacin i onda me je pitao šta je, tu su bila narađena brašna, pošto nismo mesili hleba, nisu kupovali hleba. Retko, jedino kad su deca imali sendviče za školu, pa smo kupovali onaj kratak hleba kao vekmice, inače sve je bilo domaći hleb. I onda me je pitao koje je ovo brašno, ja kažem pirinčano brašno. Kaže, uzmi dve kašike, ja uzmem dve kašike. Kakvo je ovo brašno? Belo brašno. Uzmi dve kašike, ja uzmem dve kašike. Ovo raženo brašno, ovo ječmeno brašno. Kaže, sad to sve pomešaj i napravi mi pogaču i pošaljem ispod keme. Eto, to je bio moj prvi susret sa Gadafijem. Bilo je stvarno malo i treme i straha, ne znam kako da se ponašaš, ali ipak je to predsjednik, nikad se ne gledaju u oči. Sve se gleda sa strane kad se priča, to smo dobili tako i uputstva da se nikad domaćin ne gleda pravo u oči ili žena ili muškarac, uvek se skreće pogled malo na stranu. To je jedno poštovanje prema njima. Tito je imao važan uticaj na Gadafijevo pristupanje pokretu nesvrstanih. Posle arapskih, Jugoslavija je bila prva država koju je pukovnik posetio. Njegovu ženu Safiju primila je Jovanka Broz. Ovo je i prva poseta Valjevskom krušiku. Saznajemo da je mnogo puta nakon toga tajno doletao u te krajeve. Posle ovog putovanja, Gadafi redovno iz Jugoslavije angažuje lekare i poslugu. S druge strane, predsednik Tito je bio prvi državnik van arapskog sveta koji je posetio i priznao libijsku džamahiriju. To Gadafi nikada nije zaboravio. Gadafi je voleo nas Srbe, Jugoslovene, tad smo bili i Jugoslavija, i on je
to prihvatio jako fino. Imaju je strašno poverenje u nas. Nije to da radite, da imate neke provere ili bilo šta. U svakoj njegovoj rezidenciji u Libiji postojala je Titova slika i od Indire Gandhi i Nehruova slika. Tako da to se nije sklanjalo uopšte. Dok su svi predsjednici mogli da dolaze, njima se postavljala slika svakog predsjednika, a Titova slika se nije skidala uopšte. Sve je uradio dobro za Libiju. Naprimjer, školovalo je studente besplatno napolje. Primali su još svakog mjeseca određenu svotu novca. Davao je pare za svako dete po $500 na knjižici godišnje. Bilo je prodaja ovih životnih namirnica bez PDV-a, bez poreza. Znači, vi ste mogli tamo da kupite džak brašna za $2.5, to je 50 kg, a za šećer si mogao da odvojiš $4.5 za 50 kg. Iako ga je većina zapadnih medija predstavljala kao diktatora koji ugnjetava sopstveni narod, Gaddafi je od jedne od najsiromašnijih zemalja stvorio državu sa najvišim standardom u Africi. Kako je za pustinsku zemlju voda od neprocenjivog značaja, izgrađen je vodovod kroz Saharu koji je spojio Tripoli, Bengazi i Sirt. Međutim, tokom bombardovanja, NATO je uništio dobar deo sistema. Miodrag nam priča da su, kada je on došao u Libiju, 2 litra vode koštala isto koliko i 13 litara goriva. Da li je tačan podatak da pre dolaska Gaddafija na vlast samo 25% stanovništva je bilo pismeno, da je danas postoji 83% pismenih, a 25% ima fakultetsku diplomu i da je to zahvaljujući Gaddafiju? Da, baš tako. Jer on je sad svoj narod slao u inostranstvo na školovanje i doškolovanje. Tako da, što se tiče toga, evo i dan danas imaju neke Libijci koji žive ovdje u Beogradu, koji su ostali, nisu se vratili za Libiju, koji su se školovali kod nas i koji su dobili stipendije po $2,000-3,000 mjesečno. Šta je to što mu je u to vreme, kada su sve te beneficije postojale, šta mu je u to isto vreme zamerano? A njemu je strašno zamerano zato što je davao mnogo napolje novaca za ove druge zemlje. Sad ću da vam kažem, svaka siromašna afrička zemlja koja dolazi u Libiji dođe sa praznom torbom, a izađe iz Libije s punom torbom novaca. I to mu je strašno zamerano zato što je bio stvarno jako dobročinitelj. Teo je ljudima stvarno da pomogne. E sad, na koji način je to i on iskorišćavao, ja stvarno ne znam. Šta je on iza toga imao kad je pomagao te ljude. I to su mu strašno zamerali, naročito omladina. Libiju je ostavio bez ikakvog spoljnog duga sa deviznim rezervama od $150 milijardi. Jeste. Je li to tačno? Da, imao je puno para. Jedina zemlja Libija koja je imala mnogo rezerve u bankama. I to im je sve upuzimano. Inače, sad jako loše živi u Libiji. Imam stalno kontakte sa prijateljima koji su u Libiji, tako da jako je loše. Stvarno loše. Imate prijatelje koji sada žive tamo? Da, imam. Stalno se čujem i kažu da je loše, da je jako skupo. Naprimjer, sad je $100 600 libijskih dinara, što je bilo ranije $100 123 dinara. Da je veliko, da je mnogo skupo i da je jako teško žive. Šta je Gaddafi učinio za tebe? Mnogo je učinio za nas. Za mene Gaddafi sve. Najveća stvar u životu. Najviše što je moguće. Šta je Gaddafi učinio za tvoju porodicu? On nam je dao posao. Ja imam 10 dece. Svi rade ili uče. Čak i najmanji je oduševljen i obožava ga. Čovjek pustinje navikao je svoj narod i svetsku javnost na iznenađenja. Kada su ga napali da krši ljudska prava, on je uveo nagradu za ljudska prava koja nosi njegovo ime. Prvi put je ova nagrada dodeljena pre 3 godine Nelsonu Mandeli, a ovogodišnji laureat je Afrička asocijacija za prava čoveka.
Pukovnikovi uzori su Gandhi i, zamislite, jedan Amerikanac, Abraham Lincoln. 2018. 1. septembra su ljudi izašli na ulice prvi put od kako je Gaddafi došao na vlast tog 1. septembra 69. Da. Jer su nešto shvatili. Shvatili su da su ubili pogrešnog čoveka koji ih je podizao na gore, oni su sad otišli na dole. Ja sam rekao da će oni njega od peska da prave. Bez obzira da li je on imao, svi imaju neke svoje mane, ali to je samo politika i propaganda. E sad hoće da ga naprave i kaže da je dok je bio Gaddafi bilo je mnogo dobro, a sad šta imaju? Nemaju ništa. Sve su porušili što je Gaddafijevo, što je on stvorio, sve su porušili kao da će biti, da im da zapad demokratije. To im je demokratije, sad živi u demokratiji. Koje demokratije? Pucnjava, silovanja, pljačkanja. To sad sve doživljavaju. Ranije toga nije bilo. Toga nije bilo dok je bio Gaddafi. Mogli su da uživaju, sad bi Libija bila kao Kuvajt, pošto je on je na jednom samitu rekao da ima projekat da gradi duž obale od Tripolija do Sirti, da bude lepše nego Dubaja i Katar. Da je hteo sve da napravi hotele, sportske terene, motele. Eto, nije da živo to da napravi. Isputavali su ga. Đorđević nije želeo da komentariše politiku i zbivanja u svetu koja su dovela do smrti Gaddafija i promjena u Libiji, ali je kratko rekao da su ga izdali i saradnici i države kojima je pomagao. Samo da vam kažem nešto, rezidenciju su gradili Nemci. Nemci su gradili, rezidencija nije bila neka raskošna, to je bila na jednom, u dva nivoa su bila rezidencija. Ništa nije bilo, kao na primjer, toliko spektakularno da bi to sad podigli, zato su ih srušili, nisu hteli da vide gde je živo Gaddafi. I kakva je bila njegova soba ili kakva je bila gospođina soba, jer da su oni imali neki raskoš u tim dnevnim sobama gdje su primali goste i strane državnike, ali njihove sobe i njihove odaje su sasvim bile normalne. Nisu bolovali od šta ja znam jedno od drugo markiranih stvari, jedno, nego su sasvim normalno živjeli. Njegov krevet je bio rađen od ručni rad. Hteo je veliki krevet, bez ikakvih nekih figura jedno drugo. Njegova soba je bila sva prepuna garderoba sa onim starcima što se naređaju garderobe. Na stolu nisi smeo ništa da diraš. Znači onako kako stoji, tako i kad neko dođe da čisti, tako i bude. Ne sme ništa da podigne, da skloni ili da ga pomeri. Znači on je nije dozvoljavao to neko čišćenje, da bude to u luju ili šta ja znam. Ne, normalno, sasvim normalni život. Sasvim normalni život. E sad, jedino deca su hteli neke male preuređivanja, on to nije dozvoljavao, kao što, na primjer, i garderobu koju je nosio, imao je naš šnajder koji je šio njemu i odela, koji je on nosio naše odela, znači taj šnajder koji mu je šio. Inače, i ako ima neka markirana garderoba ili bilo šta, oni su morali da skidaju etikete, da on to ne vidi, da nosi markirano, jer nije dozvoljavao. Kaže, ima to sve u Libiju i Libija proizvodi, na primjer, Misurata je proizvodila cipele, on svake godine su mu donosili te neke uzorke da vidi koliko je fabrika napredovala, da vidi koji su tu i uzorci i tako. Inače, nije dozvoljavao toliko raskoš u kući. Put od kapije do rezidencije bio je drugačiji skoro svakog dana, što i nije neobično za domove državnika. A u samoj kući ogledala su bila postavljena tako da u trenutku ne znate sa koje strane dolazi osoba koju vidite u ogledalu. Šta je voleo da jede? On je bio specifičan. On je najviše voleo njihovu staru libijsku kuhinju. Voleo je sve da proba. Naravno, tero je on nas da pravimo mi naše specijalitete, sarme, pa kupus, pa musako smo pravili, ali imao je on svoje neke, nije voleo mnogo mesa,
Znači, vodio je računa da jede malo meso, što kaže ovoliko parče, samo toliko malo, ne veliko kao što znaju da prave. Imao je, na primjer, gatu koju je obožavao, to je sa njihovim suvim mesom od ovčetine. Onda imao je kuskus čair, to je kuskus od crnog brašna, obožavao je da jede. Onda je rzbengazi, to je pirinač žuti sa kurkumom. Onda je jeo asidu, bazin, to su sve njihova nacionalna jela koje je stvarno lepo, s užitkom je jeo. On je voli malo u porci, ali slatko da pojede. Predsednici i državnici koji su dolazili kod Gadafija, bilo ih je oko 70 za vreme vašeg boravka tamo i vi ste za sve njih kuvali. Za sve sam njih kuvao, 70 predsednika sam kuvao ja. Imali su i pomagači, ovi Libijci koji su me pomagali, ali uglavnom ja sam bio glavni za sve ostalo. Gadafi je imao potpuno poverenje u Miodraga. Niko nije imao obavezu da proba hranu pre pukovnika, niti je bilo nekih drugih kontrola. Izuzetno je cenio Đorđevićeve kulinarske sposobnosti, ali bilo je i momenata kada se ljutio. Bila je neka delegacija, predsednik je bio i imala je gospođa predsednicu, njegov sin je imao od tog predsednika sina i naravno gazda je imao predsednika gosta. Ja u toj brzini pravio sam gatu, znam da ona voli da jede na tim skupovima mnogo, on pojede samo arapsku čorbu i to je to. Ali uvek dođe kuću u 12:30 i onda traži večeru i ja sam u toj nehotici, kako sam na brzaka pravio, presolim u gatu. I još pitam ja ovog njegovog koji ga je služio, kaže, Malja, Ahmed, probaj gatu da vidiš da li je dobra. Pojede, dobro, dobro, može da prođe, možda neće da jede. Dobro, mi, on to odnese, on je tražio večer, odnese gore i počeo da jede i zove telefonom i pošto je znao, pitao je Ahmeda ko je kuvar i on je rekao Mija. On me zove telefonom i on kaže, jeste probali gatu Mio? Ja kažem, jesam. Pa je slana, pa ja sam se zbunio. Znam da je slana, ali mi je rekao sad neću njega da otkrijem. El je probao Ahmed, pa ja probao je, šta da kažem, kažem jeste. I on išta spustio slušalicu i dođe Ahmed, sav unervoziran. Kaže, 2 mjeseca nemam platu. I zove mene posle iz protokola i kaže, Mio, kažem si sa 500 eura što si presolio gazdi gatu. Nema problema, kaže. Ali zato kad smo išli u Etiopiju, on je to meni povratio na neki način. Posle je po sekretaru tih 500 eura, tako da, eto, to je samo bilo radi forme, što kažu. Ja sam 20 godina proveo, jedan put dolazi gospođa Safija i kaže, Mio, ti si kao naša familija. Ali, kaže, mogu ti reći da kuvaš bolje nego jedna libijska mra, to je znači libijska žena. I počne da se smeje. To su lepi trenuci. Lepi trenuci i smatrao sam, oni su mene smatrali kao familiju. Stvarno su me smatrali kao familiju i pričala mi je tako neke stvarčice, pojedinosti, zatvori vrata od kuhinje i stera onog Arapina iz kuhinje i ono tako skine maramu, inače ona uvijek kad dođe u kuhinju, ona povijena sa onom maramu, ona oslobodi onu maramu i onda tako počnemo da pričamo, pričamo i o svačemu pričamo i to je smej. Jedan put sam ih gledao u šolju. Znaš u šolju? Ja kažem, znam, ajde. Ali nije to poenta što sam ja njoj gledao u šolju, nego što je dovela neke drugarice Arapkinje, pa me zvala da ja i njima gledam u šolju. Pa jeste im pogodili nešto? Ja, pa ne smo ništa, morao sam da ih lažem. nisam smio ništa loše da kažem. Gadafi je voleo da odlazi u pustinju. Tamo je pronalazio mir i često primao državne delegacije i predsednike. Kao čovek od poverenja, Mije je pratio pukovnika na tim putovanjima. Bili smo u Nigeru i bili smo u pustinji. Ja mislim da je bilo plus 50 u pustinji. I on je hteo da primi, primio je naravno 4 predsednika
u pustinji na ručak. I ja sam kuvao ispod šatora. Da dobijete, da vam prokuva mozak koliko je to bilo vrućina. Na pesku nisam mogao na nogama da stanem koliko je to bilo vrelo. A kamoli njima koji su došli na ručak, ja mislim da se znojili sad će. Bože, nema i kondiša, nema ništa za hlađanje. Pa da. Kako se rashlađuju inače? Pa, navikli su na to. Boga mi, navikli su na to. A uveče je jako hladno. U pustinji je uveče jako hladno. I kad se spava na pesku, ne u kolima, nego pesak. Znate šta, da ne bi došla neka životinja, stane se na sredinu i onda se napravi jedan krug oko sebe i tu unutra spavati. Tako da bilo koja životinja kada dođe, ona će pomisliti da je neka provalija, kako već ide, pošto su napravili obruč oko sebe. Je bilo nekih iskustava, se pojavila neka životinja, nešto? Nije. Sve je bilo normalno. A rasklađivali smo se preko dana, dolazi ovaj kamion s vodom i onda sa šmrku nas prskao, ono, tako jedino možete da se rashladite. Ne samo po glavi, ne smete po glavi, zato što je velika vrućina. Možete da dobijete šlog ili tako nešto, pošto je velika temperatura. Rekli ste mi da ste jednom prilikom bili sami u avionu. Da, to je bilo 2009. Imao je summit u Bengazu, dolazili su mu 10 predsednika su mu bili i onda prvo je trebao neki Libijac da pripremi jedno drugo, kaže nećeš mi otići, ići će jedan Libijac i onda je to ispala neka frka i oni su mene za tili čas, ajmo na aerodrom, moraš da hitno ideš, da spremiš gazdi večeru i doručak za predsednike. I vozio me Boeing 747, grčka kompanija, ja sam sam jedino bio gore na gornjem spratu, sedeo sa obezbeđenjem i vozili su me do Bengazija. Kad sam završio posao, večeru i doručak, vratili su me ponovo istim avionom. Samog? Da, samog. I pitala me se odese šta sam ja bizmisen i ja kažem jesam bizmisen, sam na nafti. I tako. To su lepi trenuci, lepi doživljaj. Da li je na svakom samitu bio baš pravi Gadafi? Pa ja znam kad idem da je on pravi, a postoji mogućnost da i ne. Imao je svoje dvojnike koji su ga pratili, inače da nisu imali dvojnici. On je poneki put znao da sedi u solarnu i da gleda sam sebe preko televizije, a dvojnik ga zastupa. Miodrag nam je pripremio hranu koju je voleo Gadafi. Hleb tanjur hobza, arapsku čorbu, makarone sa turfasom i salatu. Dok ga posmatrate kako radi, jasno vam je da sa toliko ljubavi može da se dobije samo nešto izuzetno. Escajg koji ste poneli i koji imate? Escajg, to sam bio zadužen u njihovom ofisu da imam za put. Kad sam putovao napolje, da ima za strane predsednike. Zavisi u njegove rezidencije, ako je bio imao ručak s tim predsednikom, onda smo davali taj njihov i esek sa državnim grbom Libije. Tako je to ostalo meni, pošto je izbog rat, ja sam to ponao da ne bi uzeo neko, misleći da se vrati, međutim sve je to ispalo kako nije trebalo i taj esek je ostao kod mene. Đorđevićeva supruga Suzana jedno vreme je radila kao negovateljica u rezidenciji porodice Gadafi, ali je ipak odlučila da joj ćerke odrastaju u Srbiji. Miodrag je ostao uz pukovnika skoro do samog kraja i zato kažu da je poslednji Srbin koji ga je video živog. What's
Porodica Đorđević izuzetno ceni porodicu Gadafi. Period u Libiji pamte po najlepšem i zahvalni su im. Na pitanje da li bi opet otišao tamo da radi ako bi se ukazala prilika, Miodrag je bez dileme odgovorio potvrdno. Bio je to Miodrag Đorđević sa Srbijom na vezi. Doviđenja. Aisha, Aisha, écoute moi. Aisha, Aisha, va pas. Aisha, Aisha, regarde-moi. Oh, Aisha, Aisha, réponds-moi.